Piće sa nama. Ćao. A danas vam snimamo što mi to radimo kad ostanemo sami kod kuće. Nadam se da će vam se svidjeti i to je bilo to. Uživajte. Baš mi smiješi s ovim tačkicama. Ćao! Lejfića, Violeta i ja idem u grad. Uradite sve kako sam vam rekla, podsjetnik je na stolu. Dogovoreno? Naravno. Važi, ljubimo vas. Ćao. Fića, piše da prvo moramo da pojedemo voće. Molim te, samo to ne volim od voća. Pa da, Fića, znam, ali moramo pojedemo, oni znaju koliko su oni stavili ovdje banana i jabuka. Ako ne budemo pojeli, znači da nismo ništa jeli. A da bacimo? Ne smemo nikako to da bacimo, poubit će nas tek, to nije lepo, hrana ne može se baca. A šta ćemo da uradimo onda? Sad ćeš da vidiš. Sad ćemo da uzmemo ovo i da stavimo u tvoj ranac. Sad ćeš da vidiš. Ajde, idemo. Slušaj, sad ćemo da stavimo ovo u tvoj ranac i sutra kada bude bila užina daćeš deci koje vole ovo voće. Važi. Važi, odlična ideja. Fića, pošto smo se rešili voće, sad ti moraš da čitaš lektiru, a ja moram da učim. Jesi ti normalna? Pa, stvarno ti kažem, ti ćeš sad ovo lepo da čitaš, a ja idem da učim. Eto, vidimo se poslije. Joj, Dimitrije, ne mogu da idem na futbal, baš bi volao da idem, ali ne mogu, mama mi je dala 100 knjiga da čitam, jer ne mogu. A ne mogu, ne mogu. Otišle su mi i dale su mi sve, mnogo da čitam. Aj, dobro, vidjet ću što mogu da uradim. Ćao. Halo. Ne mogu da jeđem nikako. Pa zato što sam sama kod kući, Fića ima da pročita gomilu lektira i ja moram da pazim na njega i da on to pročita, plus ja imam baš dosta da učim. Ma ne, nema teorije da izađem. Pa znam, znam da je vikend i sve to, ali šta da radim kad ne mogu. Pa da, moram da pazim na njega i plus ja imam da učim. Dobro. Ajde, vidimo se onda sljedeći nedjelju. Ajde, ćao. Što je bilo, Fića? Dimitrije me zvao na futbal. Ne mogu više čitam lektiru, sam stalno mislim na taj futbal. Fića, znam i mene drugarica zvala da idemo u kafić. Znaš kako mi se ide, ali ne mogu, jem ja na školu ovdje da učim. A zašto ne odemo, ne mora niko da zna? Pa ne znam, možda nas uhvate. Pa kako da nas uhvate, oni će tamo biti dugo. E pa ajde onda to da uradimo. Ajde. Le, izlazi napolje, žurin, Dimitrije već napolje. Ajde, čao. Ćao. Halo. Da, pa mama, sve okej. Pa evo Fića uči tamo, mislim, čita ovu lektiru već 2 sata, nije se pomerio sa stolice, a ja isto, evo, na laptopu završam onu prezentaciju koju treba završim do utorka. Pa da, sve okej, da, sve je super. I važi, ajde, ljubim te. I Fića, kako ti je bilo? Bilo mi je odlično, bio je tamo i Dimitrije i mnogo drugara. Stvarno, meni je bilo savršeno, baš mi je bilo lepo. Drago mi je da si ti lepo probao, ajde idemo tamo. Fića, ti budi dobar, ja idem da se stuširam pa ćemo onda do večerama. Dobro! Fićo, pojeo si skoro cijelu čokoladu, tek treba da večeraš. Pa ja nismo ništa poslušali, ne moramo ni ovo. Fićo, idi odmah da se stuširaš. Okej. Jo, Bože, kako sam izmrvila ovdje.
pojio skoro cijelu čokoladu, a ti si pojela ceo čips. Sad ni ti nema šanse da večeraš. Ništa ti ne brini, sad ću da sredim sve stvari. Evo, Fićo, vidiš, zamazala sam tanjire i sada će oni misliti da smo mi jeli. Odlično. Nadam se da vam se dopao, naravno mi inače ne radimo ovakve stvari i uvek sve slušamo i uradimo što nam kažu. Tako je. Tako da ljubimo vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!